Učesnica Zadruge 4 Aleksandra Nikolić došla je do samog kraja realitija, iako su je mnogi osudili da brojne poteze pravi kako bi što duže opstala u kući. Ona i Jovana Tomić-Matora tokom 10 meseci imale su turbulentan odnos i brojne razmirice. Konačno su naše zajednički jezik, pa su poslednjih dana vrlo prisne, što mnoge zadrugare dovodi do zaključka da među njima postoji nešto više. Tim povodom oglasila se Aleksandrina majka Slovenka Nikolić i otkrila da li je ponosna na ćerkino učešće i šta joj zamera. Gledam danas šta priča. Zabrinula se kako će ljudi je gledati napolju kada izađe. Pa da li je ona normalna? Dete moje, pa nisi ubila čoveka, šta si uradila? Treba da se ponosiš sobom, a ne da sagneš glavu. Ona je dobar čovek na majku i ispašta zbog svoje dobrote samo tako, ali ja kažem, neka ih, neka rade šta hoće, priča Slovenka. Slovenka se ovom prilikom osvrnula na potencijalnu vezu Aleks i Matore. Nešto se ona zamerila sa Matorom na žurki, tada su se nešto kao poljubile, ali nema ništa od toga. Moje dete niti je lezbejka, niti je imala takvih sklonosti. Ona ima super drugova i drugarica koje su skloni istom polu. Ja Matoru volim, ima ona dobrih vrlina, ali i loših. Ne bi Aleks sebi to nikada dozvolila, znam, rekla je Aleksandrina majka i dodala. Što se tiče plasmana, mislim da je Aleksandra zaslužila. Od početka su osuli drvlje i kamenje po njoj. Ne znam da li je taj narod lud, svi se foliraju sad pred kraj. Prvo što ću joj reći kada je vidim jeste da je ona moj ponos, da je moj život, moje sunce i moje sve. Majka njoj sređuje kuću, njen sprat, kupila sam joj stvari. Reći ću joj samo, sine, odmaraj. Znam da će imati mnogo obaveza, zaključila je majka Aleksandre Nikolić.